Projekat nosi naziv Primenjeno znanje je moć. Cilj projekta je bio da đaci, učenici, ono znanje koje steknu u školi primene u praksi da bi stekli neke veštine koje kasnije mogu u životu da primene za pokretanje, što da ne nekog sopstvenog biznisa. Prvi deo projekta realizujemo u maju mesecu, to je ono što se već desilo. Drugi deo projekta realizujemo oktobra. Sva deca koja nisu učestvovala u projektu će imati priliku da se upoznaju sa aktivnostima. Konkretno za dan škole sada u petak održat ćemo jedno veliko predavanje gde će i učesnici koji su bili u Dojkincima predstaviti svoje utiske i šta su oni tamo naučili. Nadamo se da su naučili. Projekat se realizuje u okviru lokalnog plana akcije za decu koji finansira budžet grada Pirota. Realizujemo mi kao škola. Postavljen je tako da se u dve ture organizuju radionice u selu Dojkinci, gde će deca u saradnji sa šumskim gazdinstvom brati bilje koje je bogato eterišnjim uljem, onda iz njega ekstraktovati uz pomoć profesora eterišna ulja koja će koristiti za izradu sapuna. Između ostalog, učenici su obišli izvore u ataru sela Dojkinci gde su uzorkovali vodu i imat ćemo ekskluzivnu informaciju kakav je sastav tupavice, čedine, česme, svih izvora koji se nalaze u okolini sela Dojkinci, obzirom da imamo informaciju da Zavod za javno zdravlje ne uzorkuje baš te izvore, tako da će to biti jedna ekskluzivna informacija i za vas.